Prošle nedelje sam od mog prijatelja i kolege Ice Marića pozajmio Leicu Q3 sa idejom da malo fotografišem po gradu kao i da uradim neke ulične portrete. I pre nego što uskočim u taj deo videa, želeo bih da podelim par mojih utisaka kao nekoga ko se prvi put susreće sa Leica sistemom. Tokom ovih 7 dana korišćenja bilo je tu par stvari koje su mi se dopale, kao i par koje nisu. Da počnem sa onim što mi se dopalo, to je prvo dizajn, znači ova kamera je jako lepa, izrađena je kompletno od metala, i telo i objektiv, čak je i zonerica metalna, tastera je minimalno i lepo su raspoređeni, nije teško zaključiti šta čemu služi. Isto to važi i za meni u kom nisam imao problem da se snađem. Druga stvar koja mi se dopala je svakako kvalitet imidža koji iz ove kamere izlaze. 60 brutalno oštrih megapiksela pruža mogućnost da se fotografiše horizontalno, a potom odradi vertikalni crop bez značajnijeg gubitka rezolucije. Ono što mi se nije dopalo je činjenica da je na račun dizajna zapostavljena ergonomija, pa se tako posle nekoliko sati nošenja ove kamere u ruci to svakako oseti. I da nisam imao thumb rest, mislim da se to tako zove, imao bih osjećaj da će kamera svakog trenutka da mi isklizne iz ruke. Još jedna stvar koja mi se nije dopala je autofokusni sistem. Prvobitno sam podesio na praćenje lica i to je super funkcionisalo kada je u kadru bila jedna osoba, međutim kada se u kadru našlo više njih, fokus je krenuo da leti na sve strane. Nakon toga sam probao focus tracking koji je u odnosu na moj Sony značajnije sporiji, pa sam na kraju završio na fokusu na tačku. U slučaju Leica Q3 vrlo je očigledno da se plaća brend i taj luksuz i ko ima novca za tako nešto samo napred. Što se mene tiče, ova kamera se ne uklapa u moje potrebe. Toliko o ovom uvodnom delu, prelazim na interesantni deo videa i na fotkanje portreta sa Dunjom. Od ovog trenutka ja treba da pazim šta pričam, pošto kamera snima. Ovako. U ovom kraju jesam radio, ali možemo da nađemo nešto što nisam radio. Naprimjer da sediš tu. A to ću ja da uzmem kod mene, da sve što neće dugo da bude. Može samo i bez naočara, ili super. Da, naravno. Pošto je ovo 28 mm, ja ću malo da priđem. Možeš slobodno ovdje na ovaj uzvišni dio, ako možeš se popneš. Izvini što te cimam toliko, ali... otprilike noge dole ovamo, da vidim to. Znači ćemo da probamo. Samo mi ovi turisti mi nisu potrebni tamo u pozadini. Dobro, vidim te. Sa tramvajem, dobro, ajmo tramvaj se vidi u pozadini, ne ovi ljudi sad da mi nađu. Dobro. Ovaj deo mi je ovde super da bude u pozadini. Otprilike tačno na sredinu, još kameni. Sad kameni. To je dobra poza, to je dobra pozicija u stvari. Tu te celu vidim da znaš samo. Dobro, i samo portret.
Može i osmeh slobodno. To. Taj prvi spontani kad krene. Staneš tu, otprilike, tu nekako. To možeš spustiš dole. Znači da pokušam. To mi je super, to mi je super. Super. Ovdje ćemo da uradimo uz ovaj zid sa grafitima. Poza, na primjer, nasloniš se noga, nešto tako. Pa ću hvatati i celu i možeš slobodno stani tu, pa ću tići dole koliko bude potrebno. Možemo i sa jedne strane i sa druge strane. Imam dubinu, imam sa obe strane, tako da... Ovu nogu da... Može ta prva je okej, prva mi je okej, samo učilo mi se kao da čujem tramvaj. Nije, valjda nije. Na primjer, ovdje da se popneš. Dobro. Tu mogu, na primjer, između ovih, sad ću ti pokazati kako. Nešto tipa, samo da vidim da je ovo sigurno bolje ja propadnem nego ti, opa. Jeste, okej. Znači, između ova dva, ovdje negdje. Otprilike, pa mislim, možeš bilo šta, stani tu samo da od ozdo ću da uhvatim pa da vidim kako to ispada. Čini mi se da je moglo boje dobro. I sviđa mi se boja ova. Ovo srebrno i to sve. Tu. Kao da izađem još napred ili da se uvučem? Tu si okej, skroz si okej. To, odlično. Super, ovo imam. Wow, kad bi ovdje moglo se prođi. Koliko bi dobro bilo na ovim stepenicama, ne znam kako se uđe tu. A to mora od ozdu, mora dole si. To moramo skroz okolo, eventualno prođemo. Ne, ti staneš tu, meni je to okej skroz. Ti staneš tu, tako. Superiška. Probam nešto i... Samo probam se otići na drugu stranu. To. Možda čak... to može na ovom ovdje, na ovim stepenicama ispred. Znači na ovim ispred pa se nasloniš na ogradu. Da, sad se nasloniš na ogradu. To. Što kamera neće da vidi ništa. Samo sekund. Što snimam neće da vidi ništa, ali nema veze, za jednu sliku možda prođe. Kališ. Ništa, prođemo ipak na... Pa napred. Malo ideš samo par koraka ovdje ispred i nasloniš se na ogradu, gledaš tamo. Recimo, nasloniš se taj fazon na ogradu, gledaš tamo. Bolje radi kad upalim. Вот, и я Superiška i portretić. Super mi je s ovim drvetom tamo, baš je dobro. Otprilike tako nekako tu. To mi je super.
Dobro, i imam kule iza tebe koje pokušam i da vidim. Dobro. Još malo tvoje levo. Tu, pa samo nešto da vidim. Malo tvoje... U stvari ne, pomerit ću se ja, okej. Dobro, i samo da probam još nešto. Super. Staviti neke dakle i onda da možeš da... Ovo mi je dobro. Da, baš je dobro. To sam hteo kad se ugasila. Brate. Vidi oko ste razbijeno staklo. Probaj ovdje staneš iza ovog stakla. Iza tog stakla. Tu. Pa sad još ka staklu. Dobro. Znači, iza ovog stuba između. Ovako. Između. Sjajno. Beograd ili... Ne, ka meni. Još? Tu si super, strava. To ne mrdaj. Odlično. Pa valjda niko neće ti izleti. Šta? Da, sad kad izađu pa šta? 125. Staneš samo pored mene. Ne vidimo se uopšte. Ne vidi nam se siluete samo, ali nema veze. Pa ću ja to da prosvetlim u postu. Možda tu na sredini. Da, ti mogu da staneš tu. Reci, tu. To mi je sasvim dovoljno. Sekund. Možeš za jednu fotku sedneš ovdje. Evo, život je lep. Samo gledi da sedneš, a da se ne uprljaš koliko je to moguće. Pa dobro, interesantno. To mi je strava bilo. Odlično. Taj zid tu, prepoznaš kadar gde je bila Mila. Sa ovom žutom lobanjom. Samo je fotkano odande. I to je bila i dobra poza je bila. Da, to što si uradila malo pre, odlično. Odlično. Strava i portret jedan. Isto to samo portret. Samo ne moraš nogu da pomeraš, samo vidim gore. Na 1, 2, 3. Super. Nasloniš se recimo na auto. Spustiš to bilo gde. Vlasnik neće imati ništa protiv. To. Sad da je zeleno tu, ali to mi je lepo. Bukvalno da sedneš na ovo što god daje plavo. Sa onom tamo pozadinom. Malo ovde, malo drveće, malo ova trapostanica da izbjegnem baštu s ljudima. Tu.
Ne znaš, znaš. Vidiš da znaš. Super. Mislim da će ovo biti okej.